Ima li kupaca, Miro? Dobar dan, dobar dan. Da, evo kao što ste rekle, evo nas ovde na Ribljoj pijaci. 11 stepeni, prosto nevjerovatno da je danas 31. decembar i da ispraćamo staru godinu na ovako velikoj temperaturi. Biće još toplije danas u toku dana, najviša dnevna, rekoše 15-16 stepeni. Što se tiče gužve atmosfere ovde na Ribljoj pijaci, da, jeste. Kao što ste i sami spomenule, poslednje pripreme su u toku i to ne samo Novosađana. Evo odmah na samom početku da iskoristimo priliku, Ana, da ti predstaviš našu specijalnu gošću. Tako je, da, turisti su stigli da dočekaju novu 2024. u Novi Sad i to iz Bugarske. Sa nama je gospođa Lotkijen, dobar dan. Dobar dan. Dobrodošli u Novi Sad. Blagodare. I evo, jedno od prvih mesta koje ste posetili upravo je pijaca, jel tako? Šta ste to lepo kupili? Što? Tačuški. Paprike. Paprike, kako drugačije, ljuta papričica. Da, da, da. Kako vam je u Novom Sadu, kako se provodite? No, odlično, da, mnogo hubavo, mnogo krasivo, krasiv grad. Gde ćete večeras za doček? Hotel... Putnik. Putnik. Hotel Putnik, da. Divan izbor. Da. Koliko vas je došlo, ceo autobus? Da, 50 čoveka. 50 čoveka. Da, da, i kako 50... se kaže, ja volim Srbiju? Asobićam Srbija. A kako se kaže, ja volim Bugarsku? Asobićam Bulgarija. Asobićam Bulgarija. Toliko od naše divne gospođe Lotkijen, prepuštamo je dalje. Hvala vam puno što ste govorili uživo za Radio Televiziju Vojvodine. Doviđenja i lep provod. A Ana je našla i naše Novosađane. Jeste, nezaobilazno. I naši Novosađani su u poslednjim novogodišnjim pripremama. Sa nama su deka i unuk Stefan i Petar. Stefane, čao. Čao. Kaži ti meni, po šta si došao danas na Riblju pijacu, šta je ono što mora da se nađe večeras na novogodišnjoj trpezi? Spanać. Spanać, i on će da stane tu, jel tako? Na bicikl i vozi se do kuće? Da. Gde ćeš ti za doček? Kod babe i dede. Kod babe i dede, prespavaću kod njih. Jao, divno, jesi bio dobar ove godine, jel bio deda mraz, hoće biti paketić? Da. Biće, odlično. Jel imaš nekog da pozdraviš? Da. Koga? Tebe. Mene, jao, divno. A sestru možda, mamu, tatu da im mahneš? Da. Kaži, sestru Renku ću pozdraviti. Divno. Hvala ti, a sa nama je i svakako deka Stefanov. Petar, dobar dan i vama. Dobar dan i vama. Evo, poslednje pripreme su za novogodišnju noć, za sve naredne dane. Riblja pijaca, nezaobilazna. Ja sam svaki dan na Ribljoj pijaci. Svako. Tako i danas tradicija. A inače, sve je nabavljeno još juče. Stefan i Lenka će biti kod nas na dočeku, a mi sad koristimo ovo divno vreme da se malo provozamo biciklama. Divno, divno. Šta je ono što se najčešće kupuje na Ribljoj pijaci kad ste pomenuli da ste svakog dana ovde? Pa kupujem hleb i mleko i voće. Eto to, kupujem svaki dan. Znači, večeras za Stefana i za Lenku, je li tako? Danas sarma. Biće sarma danas i riblja i ruska salata. Divno, praznična ponuda. Tako je. Stefane, je li hladno ovih dana da se vozi na biciklu do pijace? Ne baš. Zbog toga je tu puna oprema, je li tako? Rukavice, tu je kaciga. Ne baš. Bravo, dobro. Eto, hvala vam i lepo se provedite večeras, uživite. Srećna nova godina. Eto, dakle, imali ste priliku da vidite delić atmosfere ovde na Ribljoj pijaci. 11 časova, Novosađani i turisti se već snabdevaju za večeras i za sve naredne dane. I evo, prepuštamo Miri da malo progovori sa našim divnim proizvođačima. Evo, da, evo jednog od naših proizvođača i prodavaca ovde na Ribljoj pijaci. Kažu mi, idi kod Dragice u Temerin, idi kod Dragice iz Temerina. Pa kako da idem kod Dragice kad su ovde moji Đurđevčani? To je valjda moj kraj. Dobar dan. Kako ste? Ste imali posla prethodnih dana? Pa juče je bilo dobro i preključe, danas malo manje, pošto svi odmara i spremaju se za večeras. Jeste imali ovu situaciju da dođu iz Bugarske i kupuju vašu ljutu papriku? Pa bilo je neki sa strane, ali nije baš iz Bugarske, bilo je sa strane. Ja. Su bili ovako, ovi su baš veseli, ova ekipa. Ovi su veseli pravi, znaš. Danas, kažete, juče bila gužva, danas već polako ljudi, evo, pristižu, bude se, obavljaju poslednje pripreme. Pa šta se uzima najviše? Za supu, pretpostavljam, nedelja, ne može bez supe. Malo salate, dobro. Uzime malo salate, uzimeš malo luka, krompira, što nam fali i tako. Sad ćemo da prestanemo. Gizela, dođite i vi malo da i vas slikamo, kada pitamo šta će biti na prazničnoj trpezi, zna se ko je domaćica. Danas, šta se jede kad se dođe kući? Danas, pa pristavit ćemo supicu, dobro. Sarmicu, pečenje, prasetinu, jagnjetinu. Koliko ste sarmi zaveli?
Pa 50. Pa dobro da se ima i za naredne dane. Da, da, ima dečice. Divno, da, divno. Kako je u Đurđevu ovih dana? Ovih dana, lepo. Kao na selu. Kao na selu. Svišimo meso. Divno, sad je ta sezona. I dobro, danas kad obavite, do kad se danas na pijacu, sorry, do koliko se? Do 1, 12:01, 1 sat najkasnije. Dobro, i onda sutra slobodan dan. Sutra i preksutra slobodan, tek u sredu. E, pa neke došlo vreme da i vi malo odmorite. A što se tiče vremena, da se nadovežemo na vremensku prognozu, to sam spomenula, koja je ovo godina zaredom da dođemo kod vas, bukvalno da možemo da budemo u džemperima napolje? Evo, i vi pa već druga, treća godina. Dobro, to vama i odgovara. Pa jeste, ali nije dobro za useve i za ostalo. Bolesti za ostalo. Ništa. Onda želimo vam puno uspeha u narednoj godini i vidimo se mi već do godine ovde kod vas Hvala na Tezgi. Hvala lepo i vama svima i gledalci i slušalice Rad Televizije Vojvodine. Hvala vama puno. Eto, to je atmosfera sa riblje pijace, a moja Ana će sada da najavi gde mi idemo, jer nije još, nismo mi završile sa poslom za danas, jel dan? Tako je, nije kraj, tek smo počeli i mi ćemo ostati u narednim minutima ovde na Ribljoj pijaci da ispratimo i muzički deo atmosfere koji se priprema, već čuje se lagano muzika u lokalima, tako da idemo da prošetamo i vidimo se vrlo brzo iz Bibinja.